Predavanju su prisustvovali i sugrađani koji se prodajom bave dugi niz godina, ali i početnici, svi sa željom da unaprede svoje znanja i primene ih u poslovanju. Mogu reći da sam početnik, ali očekujem da će imati nekog efekta ovo samo predavanje i za dalje. Smatram jednostavno da puno ima prostora za edukaciju, da puno treba da se razvija, jednostavno da i o komunikaciji, jednostavno i o motivaciji, mislim svako okruženje je zasebno za sebe i da jednostavno i prodavci treba da se prilagode tome da bi bili uspešni u tom poslu. Bavim se prodajom nekretnina, tako da dugo sam u tom poslu, ali kažem opet ima neke mogućnosti, znači da se napreduje i dalje u tom poslu. Mislim, svaka prodaja je na neki način slična i tehnike prodaje se primenjuju u bilo kojoj sferi koja se tiče komercijale. Vedran Zavišić prisutnima je predstavio najznačajnije principe i alate među kojima je prodajna piramida koja sadrži 6 univerzalnih principa društvenog uticaja kako bi se podigla svest o samom prodajnom procesu. Kako kaže, privreda je sve likvidnija i treba raditi na poboljšanju imidža profesije prodaje, stavu prodavca i njihovom usavršavanju, sticanju veština prodaje, pre nego što pomislimo da je snižena kupovna moć glavna prepreka uspešnosti. Prije svega jako je bitno da prodaju kao profesiju mi sebi prodamo, odnosno da je kupimo i na taj način onda možemo da gradimo i da postanemo istinski profesionalac u datoj struci prije svega. Dosta prodavaca su u prodaji, ali zaista nisu do kraja svjesni samog procesa prodaje. Ono što ovaj alat omogućava jeste da nešto virtualno pretvorimo u nešto, iako je virtualno, ipak opipljivo i praktično. Ovo je bilo 5. besplatno predavanje koje poslovni inkubator Subotica organizuje u cilju pružanja podrške razvoju malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, a do kraja godine biće održana još 3.